Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u drugi gameplay video. Danas ćemo igrati igricu Restoran Emirit. Znači, ovo je meni igrica koja vam se jako svidjela i htjela sam da igram zajedno sa vama, da vam pokažem to. Jednostavno ćemo otići malo proigrati kroz nju. Idemo napraviti sada ime. Idemo Tani PC. Ok, i idemo sada da napravimo. Naravno, ovo će biti više epizoda, neće ovo biti jedna, dvije epizode sada i jedna ova epizoda, nego idemo čisto da snimimo sve ovo kako gradimo. Day 1, ok. Sada, ja sam ovo zaboravio kako se igra, davno sam ja ovo igrao, ali idemo, koliko se sjećam, trebamo, da. Polako se prisjećam. Dajmo ovo. Ja uvijek prvo izgradim ovo sve do kraja. Pa onda tek ovako idemo staviti dve. Da. Onda idemo ice cream. Mislim, ko ne voli još ice cream. Pa idemo tu onda ovako samo za bilješt put. Ok. Idemo još napraviti dva ova mjesta. Ne. Ima je ovo za delete. Papa. Yes. Fuck. Ode se mi pare. Eto ga. Znači ja... fuck, lagala ga. Ovako ja inače uvijek igram, započnem ovako. Šta je ovo? Ok, ja ovo ne kontam. Ne, bolan. Dobro. Evo ga, ajde, samo vi ulest. Dobivam mi mušterije. Idemo sada, pošto su ljudi jako neuredni, idemo stvariti jednu čistačku kolonu. Šta sam htio sa ovim da kažem? Nemam pojma. Idemo sada na nju. Rotate. Ok, ajde ovako će stojati. Da, izlazi vam u ovo. Ajde, slobodno ti tu popunti vi ovo, sve vi popunte. Ja dobijem samo para. Idemo sada malo da ubrzamo. Tako. Ajde. Tako. Ajmo. Pa da vidite kako nam napreduje ovaj mini hotel. Ok, to ništa. Šta u nju? Ok. Dobro, šta ovdje imamo, no? Ovo vide bambus. 3 imamo. Vidite, ama čisti. Da, nema puta. Tako. Vraćamo se samo. Čisti, ajmo. Ok, izgubili smo 5681 marku, u plusu smo još 4 i nešto hiljada. Day 2. Idemo sada malo, samo ćemo ovako njih pustiti, kako da kaže, vidite, svi spavaju. Ova djeca rade i dan i noć. Restoran upgrade. A ne mogu još tu ništa. Ok.
ovo idemo jednu saunu, što vi mislite? Ovako jednu saunu čisto. Dve stvari. Ok, pa idemo onda, ne tu, puteve do njih postaviti. Ja samo ove pare trošim, ali nema veze. Tako. Idemo još. Koliko? Ne možemo uzeti. Ne možemo ni to. Ja nisam gledao ni na pare ni ništa. Pa ne možemo više ništa. Sad se samo možemo nasloniti i čekati. Gdje ova čistačka kolena čisti malo brže. Šta si mi nezadovoljan, bale? Ma ne to. Ove kretene malo. Tako. Hoćemo li ih upgradeati? A nećemo, bale. Više. Idemo već ubrzano 3 puta. Sad samo čekamo da dobivamo i dobivamo para i dobivamo i dobivamo i dobivamo para. Level up. Put a print or you restaurant. I won. Jedno čekam. I sada gledamo samo kako oni ulaze i izlaze. Idemo malo da pogledamo ovdje. Ok, dobro, to je zapamtiti. Idemo se riješiti ovih tips. Ok, šta je ovo? Ok, aha. Da, i sad mislim da smo dobili teretan, da. Idemo, odmah. Nemamo dovoljno. Nemamo dovoljno. Evo ga, došao je zvanični podatak. I sada neću ništa kupovati. Samo ću puzdam pare dolazi. Eto. Ma budi ti nezadovoljan, bala. Ljudi, mi se čujemo. Stvar nećemo, ajde, sve ćemo ovako da snimamo. Idemo malo razgledat šta sve imamo. To se nešto baš sviđa. Bambus trike. Bedroom, da ovo sam uključila na 5. levelu. Ja kad sam ja u priigru ima sve uključeno, ovo je bio ogroman hotel. Aju, vidite, na 5. levelu tak možemo proširiti restoran. Nemojte biti nezadovoljni, znači ovo vam je hotel. Da, ovo vam je hotel, nije hotel nego hotel, da. Ovo vam je hotel, znači ubija koliko je dobar. Evo ga, čekamo i čekamo i sve to. I opet čekamo. I pa ne znam, ajde snimit ćemo još malo, možda minut. Tako to. Uglavnom epizod će biti oko 10 minuta. Evo ga, svi legu spavat. On ne lažu, oni legaju spavat. Vidite li kakav vreme ide. Ok, u plusu smo. Dan 4. Ja sam stigao do D 110, 120, tako nešto. Bio sam 101. level i imao sam sve odličano, znači. Dobro, ne znam baš da li sam sve imao. Imao sam sve balan. Da, ovo vam je
ovo vam je na 10. otključano sve. Ja sam imao sve otključano. I ljudi, eto, ajde, to bilo to što se tiče ove epizode. Tačnije ovoga gameplaya. Može i ove epizode, ovo će biti i druga epizoda i sve. To bilo to što se tiče ove epizode. Mi se vidimo u sljedećem videu, a do tada pozdrav.